minuta pola sata odmaraju. Pa mora da odmore. Pa je pio vode, daj vam odmora. Evo odmah go. Yep.
Šta da čutim, šta da čutim? Znači da izađe da juri vamo igrača, ne znam da stane. Kapiten, igraj! Sam si! Bravo, kapiten! Bravo, kapiten! Thank you.
Odlično. Čekaj, uđi malo, pa ne odmah je,
točno. Svijoga. Prva! Šut! Bravo, Stefane! Ma ne može Gega, ne može levog beka da igra nikad. Što ovaj ne ubaci pecu, bre, mesto ove 11-ice, nije mi jasno. Šta čekaj? To je prilike kao ono, znaš, nisu im isplatili premije, pa... Pa ne, ali ovaj dečko 11-ice svaku loptu izgubio, jebote. Nije valjda da nije bio. A šta nije bio penal? A nije bio penal? Pa ne bi bio penal, ja da nije bio penal, nego da ona jedva čeka da svira. Pa kako jedva čeka, znači svira kad je, kad je penal svira. Znači ne jedva čeka, nego kad je penal svira. I da nije bio penal, sudila bi penal. Sad vi znate šta bi ona uradila. Svaki šta. Vidovnjak je. Vodite 3-0 i još se sekirate, nije im jasno. Je. A možda i 4 za nas. Čekaj, nije bio penal, jasno. Pa jebo te, mislim, gledamo kao ljudi. Ajde, kaži. Thank you.
to prošlo kao... Pa da, izvedi ga, jebo ga, Boga, jebo više. Dva penala. Yeah!
očekuje da ovaj krene, ovaj stoji tome. Peca mali ulazi. E, hvala Bogu da ga uveo je. Prodio se, jeste, ali... Thank you.
ja da se pitam da sam trener kluba, ja bi samo golmane pustio do šutira. Igrači ništa. Šut. Thank you.